Ljudi, brzo mi pišite u komentarima čije se majke ovako ponašaju kada krene nevreme. Aaaa! Gasite te kompjutere, bre! Lele, kakvi oblaci! Gasi brzo taj kompjuter, bre! Jel čuješ koliko grmi, jel čuješ koliko se vrtiš? Grom da nas cedne, bre! Gasi kompjuter! Lele, bojler! Jao, deli mi je sad drugo dete. Grom će ga ubije. Evo ga. Ajde, ulazi, brzo ulazi unutra, bre! Brže zatvori ta vrata, bre! Broma ja privlači grom! Jao, veš sa žice. Lele, koliko seva... Čim mi vetar oduva veš. Jao, dobro, tu je veš. Gasi taj telefon! Odmah gasi telefon! I to privlači grom! Spuštite roletne, brzo! Lele, naša zgrada nema gromobran. Svi bežite u WC! I zatvori vrata! Brzo takujte nekog u komentarima ko se mnogo plaši grmljavina. I zapratite me za još.